U Start-up centru Naučno-tehnološkog parka u Čačku 10. do 12. septembra održava se Start-kamp za mlade Campino. Učesnici će imati priliku da steknu dodatna znanja iz oblasti tehnološkog preduzetništva, ali i da se upoznaju koji su to trendovi u start-up svetu. Start-up kamp namenjen je mladima svih obrazovnih profila od 18 do 30 godina kako bi im se omogućilo da steknu nova znanja, veštine, ali i da se upoznaju sa koracima u razvoju uspešnog start-upa. Cilj je i da nauče da razmišljaju u timu, da zajednički dođu do rešenja koje će olakšati poslovanje. Ove godine imamo pet oblasti koje razvijaju, to su automatizacija, robotika i inženjering, pametni gradovi, energetika i zelena ekonomija, modna industrija, sport i muzika i tu nam je hrana i tehnologija. Tih pet oblasti pokrivamo i oni će imati razne izazove iz tih oblasti koje će predstaviti eksperti i to su, da kažem, neki aktualni problemi današnjice i oni će u ta tri dana razviti, da kažem, rešenje za te probleme koje su eksperti zadali. Na kampinu učestvuje oko 50 učesnika iz 22 grada opština Republike Srbije. Njihov zadatak je da u toku kampa rade na unapređenju ideja, razgovaraće se o značaju intelektualne svojine. Do sada nisam imala iskustva sa ovakvim dešavanjima, ali sam otvorena za nove mogućnosti. Tu smo da bi upoznali nove ljude koji također imaju neku sličnu viziju kao što imamo i mi ostali. To je neka zajednička stvar koja nas sve povezuje. I eto, radujem se ovom zajedničkom radu. Ranije sam učestvovao na programima sličnim ovim i smatram da su jako važni jer treniraju mlade ljude da identifikuju probleme u društvu i da ih reše na nov i inovativan način. Od kampina očekujem da steknemo nova znanja, veštine koje će nam pomoći da to uradimo i naravno da upoznamo nove ljude sa kojima ćemo u budućnosti moći da sarađujemo i da promenimo ovo društvo na bolje. Učestvovao sam na više sličnih programa. Svako prisustvo, svaka edukacija jako puno znači zato što stvari kojima se mi bavimo nisu statične i non stop se dešava nešto novo i u svetu i kod nas i tako da očekujem svakako da ću da naučim puno toga novog u naredna tri dana. Kako si ti, Dušane, čuo za kampinu? Da li si pratio na internetu? Video sam na LinkedInu oglas. I da li si ti ranije učestvovao na kampinima i koliko je važno da se pronađe rešenje nekog problema i koliko u poslovanju imamo zaista velikih problema? Nisam učestvovao konkretno na kampinu, učestvovao sam na više sličnih programa. Što se tiče rešenja, postoji puno problema u industrijama kojih uglavnom ljudi nisu svesni, postoji puno problema i koje imaju fizička lica koja kroz startup mogu da se reše, ali naći rešenje u smislu ideje je mnogo lakše nego to rešenje realizovati u praksi. Tako da u stvari najteži deo je realizacija definitivno. Naučno-tehnološki park Čačak od osnivanja i uticajan činilac lokalnog i ekonomskog razvoja u cilju obezbeđenja uslova za razvoj preduzetništva, primjenu inovacija i saradnje nauke i privrede. Grad Čačak i Naučno-tehnološki park imaju izuzetnu saradnju i kao i Republika Srbija i mi smo dobili sredstva za proširenje prostora Naučno-tehnološkog parka i bili su nam poseti i predsjednik vlade i predsjednica skupštine, tako da se ta saradnja nastavlja i grad Čačak finansijski podržava rad Naučno-tehnološkog parka, brojne njihove projekte i drago mi je da je ovo treća godina za redom da se kampina održava u Čačku i pored mladih Čačana koji su uzeli učešće imamo i 22 učesnika iz čitave Srbije. Tako da Naučno-tehnološki park opravdava svoje postojanje i verujem da će u buduće sve više mladih preko Naučno-tehnološkog parka uspevati da ostvare svoje planove i biznise. Za najkreativnije predviđene su i vredne nagrade, bit će proglašeni najbolji učesnici. Start-kamp Campino realizuje Naučno-tehnološki park Čačak u saradnji sa NTP-om Beogradu s podršku vlade Švajcarske kroz projekat Tehnopark Srbija 2, posticanje izvoza kroz razvoj tehnoloških parkova.